Lijep pozdrav svima. Evo, ovo nije nova moda, ovo je samo oprala sam kosu, pa palo mi nešto na pamet prije nego što osušim kosu. Jela mi se čokolada. A danas smo napravili cijelu, kupili u stvari kolekciju. Dakle, kolekcija se sastoji, evo, od ove. Broj 1. Ne jedemo jako puno čokolade, ali eto, da se nađe. Broj 2. Broj 3. Broj 4. I broj 5. Ok. I voilà, znači otvorit ćemo čokoladu broj 5. To je ova. I da vidimo šta ima unutra. To je ona Oreo, a? Da. Oreo. Što si zgodan ovako. Kao kućna. Kao kućna. Voilà, da vidimo. Ne, ovako izgleda. Iznutra. Gdje je iznutra? Ja je ne vidim uopće. Treba digni je. To treba. Voilà, evo je. Voilà. Evo je. Treba mi sad tu pojest ovu. I? Oreo. Oreo čokolada, sve usnice imala za te čokolade. Fino, a? Finitiso. Znači, to je Oreo. Ako vas zanima neka druga, slobodno recite i mi ćemo vam pokazati. Bye, bye. Slatka je.